Nova emisija Veterinara bez granica, nove avanture i obaveze na terenu. Iako je leto, radili smo sterilizaciju životinja, ali je vrlo bitno da se ispoštuje protokol koji podrazumeva sedaciju životinje, tako da životinje ne pati i ne budu u agoniji. Nakon toga smo se borili i sa sterilitetom i opet ćemo ponoviti, to je jako teško kad su u pitanju letnji meseci i visoke temperature. Ali ovo je zaista jedno teško leto sa visokim tropskim temperaturama i punim rukama posla za tim Veterinara bez granica.